po svojim vidove kao i smeta. I po kvijeve. Bio je skroz mali. Mislim, on je za tri. Za nedelj dana prosim. Mislim, kad si ti radio? A u četvrtak ili petak? Nije lekao mi ništa. To je sad nešto da je. Kad planjaš da dopustite? Da, da. Ne, da, da vidiš baš to samo što je kiša sada. Aha. I stvarno je super. Nadam se da ćemo moći ujutro pijemo kafu.